Da vidimo ovde. Za svakog normalnog čoveka je dovoljno to da vidi kako su se ponašali prema Hrki, ženi koja je izgubila sina padom nadstrešnice. Svaki normalan čovek se gadi što je park u centru prestonice ograđen zamašenom ogradom i napunjen kriminalcima. Praku se to nije 50% naroda. Ako jeste, onda nešto stvarno nije u redu sa narodom. Da, nije u redu sa narodom. Narod na ovim prostorima je reagovao samo kad su ga 78 dana bombardovali. Pa to znamo iz naše veoma bliske istorije. Nije u redu narod, da, mi nismo u redu, bre, kao narod. A ja to i tvrdim sve vreme. Da i dalje postoji ogroman broj, bre, postoji preko 1 milion ljudi koji će bez problema da glasa za ovog degenerika. Ja to tvrdim, to nije dovoljno da se promeni sistem. Sistemski da se ovde nešto desi. Ti 1 milion i nešto ljudi, njih boli dupe što su svi korumpirani, ako mogu i oni nešto tu da zarade. Da nešto ućare, brate. Zabole ih za mito i korupciju ako oni mogu tu da se pridruže. Oni ne smatraju to lošim. Oni smatraju to snalaženjem. Jebote, pa gde živimo? Valjda vam je jasno. Živimo u paklu. Ne može pakao, kako će pakao da nestane? Kako to da se izvede? Ja ne vidim uopšte kako to može da se izvede. Jer nema dovoljno, kažem da je odnos bar 80% prema 20%, ali nije. Ovde smo podeljeni, 50-50. Bukvalno. Što vidite i na svim ovim mogućim ove izbore što ste imali po ovim malim, sve to 50-50. Sada. Jer su studenti uradili da to bude tako. Inače je bilo 80-20 za njih. Ali studenti su pomogli da bude 50-50. Ali i dalje 50-50.